Povodom Dana rudara, predsednik Vlade Republike Srbije Miloš Vučević i ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović posetili su javno preduzeće za podzemnu eksploataciju uglja Resavica, jama Rembas. Svih 36.000 zaposlenih koliko ima u rudarskom sektoru, želim da im čestitam ovaj dan, da im se zahvalim na požrtvovanosti, na hrabrosti, na svim rizicima koji preuzimaju svaki dan kada dolaze na posao i što vredno rade da osiguraju da imamo svaki dan i dovoljno struje i da možemo da se grejemo i da možemo da vozimo automobile i da možemo da gradimo kuće, mostove, škole i da možemo da imamo dovoljno sirovina za našu hemijsku industriju, farmaceutsku industriju i da kažem, kao što smo i do sada radili u dijalogu sa svim zaposlenim u rudarskom sektoru, ispred Ministarstva rudarstva i energetike imaće otvorena vrata. Vučević je ovom prilikom prisutnima čestitao Dan rudara, istakavši da oni obavljaju visoko rizičan posao i da uvek mogu računati na podršku države. Rudarstvo jeste i bit će deo Srbije. Ona je duboko ukorenjena u istoriju naše države, još od srednjeg veka, pa do dana današnjeg. Ja verujem da Srbija duguje zahvalnost i obavezu prema 38.000 porodica naših rudara koji žive od svog posla, koji rade težak, visoko rizičan posao. Težak posao. Mi smo videli samo jedan mali deo, jedan mali segment. U kratkom vremenu smo intervalu. Pa vidite da tamo nije lako, da ne kažem, nije prijatno boraviti. A ljudi rade ceo svoj životni vek. Upoznao sam danas i muškarce rudare i žene rudarke. Njihove porodice rade više generacijski u rudnicima. I evo i ovde gde se nalazim, opštini Despotovac, u ovom delu Resavice. I niko nema pravo da ih pocenjuje, niko nema pravo da ih unižava i niko nema pravo da im zabranjuje da rade. I zahvaljujući ovim rudnicima i pre svega zahvaljujući srpskim rudarima, kad kažem srpskim rudarima, mislim na sve rudare u Srbiji, bez obzira da je neko Srbin, Bošnjak ili neke druge nacionalnosti, veroispovesti, mi danas možemo da napunimo naše mobilne telefone. Vaše kamere imaju pune baterije. Rade vam espresso aparati. Rade nam televizori. Klima uređaj nam rade. Kompjuteri. E sve to radi ili imamo struju. A tu struju imamo pre svega zahvaljujući ovim rudnicima. Dan rudara obeležava se u znak sećanja na veliki štrajk 6. augusta 1903. godine u Senjskom rudniku, najstarijoj rudarskoj jami u Srbiji, kada su se rudari prvi put organizovano suprotstavili zarad zaštite svojih prava.